Nama u gostima su stigle dve gošće, Sanja Babić, profesorka srpskog jezika književnosti i njena koleginica Snežana Perčić-Popović. Ona će nam govoriti, odnosno mi samo nastavljamo kroz današnju emisiju, temu o očuvanju kulture, odnosno ovog puta kroz, da kažemo, tu neku jezičku formu. Da vidimo koliko je važno očuvati kulturu i jezik, koliko je to uzemno uslovljeno i evo koga za početak prvo ću o Sanju da pitam kako to... Verovatno niste navikle vas dve da budete u toj ulozi da vas ne pitaju. Da, to nismo. Nismo navikle. Ja smo navikle jedno drugo da upadam u reč. Jel da? Da, možda. Dobro, evo da za početak ću postaviti to pitanje. Koliko je važno rad na maternjem jeziku za očuvanje jedne kulture? Pa, Sneža i ja vrlo često razgovaramo o tome i smatramo da je to jedan od gorućih problema današnjice. Zapravo sve kreće od te naše pismenosti ili obrazovanja, jer pismenost odmah vuče za sobom to neko obrazovanje koje za sobom nosimo. Tako da, ukoliko čovek nije obrazovan i nije pismen, onda imamo jednu neuređenu državu. Vrlo često ta neuređena država izaziva neko siromaštvo. Siromaštvo skraćuje naš životni vek i to se jako dobro vidi na globalnom, je li tako, planu, na svetskom planu. Dakle, sve je uzročno-posledično. Tačno. I ja uvek kažem da na početku beše reč. Sve kreće zapravo od jezika, od toga koliko detaljno analiziramo sebe, koliko pazimo na svoj jezički izraz, koliko čitamo, koliko se to bogatstvo reči primećuje u našem govoru, koliko imamo iskustva uopšte da pričamo o različitim temama. Sve to će jednog dana uticati na nas kao individu, a zatim i na obrazovanje jednog boljeg društva. Tako da, zaista smatram da je jedna od gorućih tema današnjice. Ja moram da se nadovežem. Ne može se smatrati intelektualcem čovek koji nije pismen. Nažalost, mi imamo i taj problem da visoko obrazovani ljudi potpuno svoju pismenost zapostavljaju i ne smatraju da je važno, ako nisu naše struke recimo, da budu pismeni. Oni smatraju da za to imaju lektore. Recimo, da, imaju lektore, tako je. I to jeste problem. Znači, ta svest je izuzetno... Da, znači, Snežana, vi mislite da ta svest nije u dovoljnoj meri razvijena, da je baš na niskom nivou. Na koji način, odnosno, da li ste... U tom nekom razmišljenju u vezi tog problema, da li ste iznašli neke rešenja? Nas dve se stalno trudimo, zaista. Mislim da ćemo se sada još i više uspeti angažovati, zato što smo pokrenule i nešto što ima za cilj to udruženje, jedno je li tako, ima za cilj očuvanje zaista srpskog jezika i kulture, negovanje pisma, negovanje veštine čitanja, rad na gramatici. Zapravo, da. Verbalna, neverbalna komunikacija, razvijanje te sposobnosti. Tačno, razvijanje intelektualnih sposobnosti i tako dalje. Naš cilj jeste da radimo na tome. Znači, da smatramo da nikako ne može da se utiče na to, verovatno bismo već davno odustale. Ali nekim projektima, nekim našim zamislima pokušavamo da nešto poboljšamo situaciju. Jer smatramo da ako se naš jezik izgubi, koji nije bez razloga na tom prvom mestu u dnevnicima, je li tako, u školama. Svjedočanstvima svuda. Tačno. Ako se on izgubi, da ćemo mi izgubiti ne samo našu kulturu, nego ćemo izgubiti svoje poreklo. Zapravo se gubi sam, gubitkom jednog jezika gubi se i jedan narod u celini. Mi posmatramo, je li tako, koliko se... Dakle, vi niste protiv da ljudi uče, naravno, i ostale jezike, ali svoj osnovni identitet da zadrže i da prvo svoj jezik nauče do, da kažemo, zadovoljavajuće granice. Koja je to, da kažemo, granica zadovoljavajuća? Kako to da izmerimo? Znači, vrlo je to onako diskutabilno. Pismen, nepismen. To se u navrate baš onako jasno vidi, a opet je teško odlučiti se. Pa evo, ja bih rekla, ako mogu se. Može, naravno. Ja bih odgovorila to ovako. Mi nemamo dovoljno svesti o tome, je li tako, da treba da budemo pismeni, krenemo od toga. Zato što mi vrlo često od malih nogu pominjemo deci da je odlično ako uče engleski i mi nemamo ništa protiv toga. Zaista smatramo da je čovek bogat onoliko koliko jezika govori, koliko ima prijatelja, koliko dobro govori svoj maternji jezik.
sve je to dobro, ali prosto prvo nešto što bi trebalo da se usvoji jeste taj maternji jezik. Mi danas imamo decu koja odlično govore engleski jezik. I prvo progovore engleski. Tačno, a greše u padežnim oblicima, što se nije dešavalo godinama unazad. Znači, mi imamo decu koja nepravilno upotrebljavaju padežne oblike. I to nisu lapsusi koje oni prave u govoru, jer svi mi pravimo neke lapsuse u svakodnevnom govoru dok pričamo, komuniciramo, je li tako? Zbog naše brzine misli, zbog prosto potrebe da nešto iskažemo pre nego što o tome pomislimo. Da li je to skrnavljanje jezika? Pa, to skraćivanje konstantno, da se do te mere skrati nešto da zaista više bude gramatički nekorektno. Znači, toliko skraćujemo da zaista kažemo i mi bi umjesto mi bismo. Tako, dakle, izuzetno popularno skrnavljanje jezika. Sve smo skratili. Tako, i lakše nam je da to ide sve brže preko ta komunikacija putem nadručnih mrežila, telefoni, poruke, naravno. Manje, manje, naravno. Mislim, dobijamo pismene zadatke koji su napisani kao da se kucka poruka. Aha. Sve je skraćeno, imamo slovo X od nedavno. Beskrajni u našoj ćirilici, tako je. Da, nema tako više. Sa onim emotikonima i tako dalje. Dakle, da. To ta da li je nedostatak se reči i opisa zapravo taj simbol? Kada nedostatak neko napravi smajl ili tako. Da, jeste. Jest. Nedostatak reči. Fond reči, oni to je nedostatak čitanja, nedostatak usmene komunikacije. To krećemo od kuće, je li tako? Znači, u porodici, pa kasnije kroz celo školovanje. Možda najproblematičnije nedostatak svesti o tome gde se završava misao i gde je potrebno staviti tačku. Meni je to jako zanimljivo, to se nikada nije pojavljivalo do pre par godina, da imamo radove koji su bez interpunkcijskih znakova, bez početka, bez kraja. Ali zato možda imaju jedan smajli koji odslikava emociju koja je trebala da bude opisana u delu, ali iz nekog razloga nije. Tačno. Dakle, to ima onda veze malo i sa emocionalnom pismenošću. Tako, generalno sa stanjem društva. Znači, može se kroz jedno stanje, analiziranje stanja jezika, može se vidjeti stanje društva, jel da? Može. To je sad jako dobro pitanje koje pominje ta tehnologija koja nam je došla, jel da ti emotikoni, sve te nalepnice koje možemo da koristimo. Pa su i misli instant, pa su i reči koje treba da ih iskažu također instant. Pa su i emocije, simboli. Da, sve to ide. Sve to ima jednu, da kažemo, lepu stranu, zar ne? A sa druge strane opet jezički gledano. Ne sporimo ni korist koja od te tehnologije postoji, ali jezik tu ispašta. Samo da se ne vratimo u hieroglife u suštini. E sad treba naći neku dobru meru. Jeste. E sad, šta je ta mera između pismenog i nepismenog čovjeka? Koja je to, da kažemo, šta je to što ih određuje? Upotreba velikog malog slova, zaustavljanje misli. Nećemo ići do zapetih, zato što zapete već. A zašto u principu i ne bismo? Ako je misao jasna, osjeti se i ta zapeta, ali tako? Znači, osnovna pravopisna pravila moraju da se poštuju, trebalo bi da se poštuju bez obzira. Interpunkcijski znaci. Naravno, bez obzira čime se čovjek bavi kad tad u životu, dolazi u situaciju da nešto napiše, u krajnjoj liniji CV, molbu, žalbu, je li tako? Tačno. U svakom slučaju, kogod prima to nešto napisano, drugačije će posmatrati osobu s kojom treba posle da razgovara, ako je i ole pismen taj papir koji smo predali. Međutim, to je udvajanje reči, mislim, reči utopija. Mislim, apsolutno sva, da. I ta funkcionalna pismenost odražava se kasnije, ne steknu je deca, ne znam kako nam to promakne i gde tu grešimo. Ne steknu je i to se odražava, nije suština samo u oceni srpskog jezika i književnosti ili kontrolnog iz padeža koji neće biti ocenjen peticom. Ali oni imaju problem i kad uče ostale predmete, jer oni ne razumeju šta čitaju. Tu nešto ne razvijemo, na tome treba raditi. Sigurno administracija mnogo utiče na to da zaista profesori do besvesti pišu te elektronske dnevnike, te redovne dnevnike, te ovo, te ono. Jasno je tu da nema dovoljno vremena. Ali ostatak je ono o čemu smo Sanja i ja prošli put razgovarale, da
Ukoliko i ostane pola sata, da kažemo, od tog časa da se deca obuče za nešto, nedostatak interesovanja, odakle tolika neprijemčivost, nezanimljivost maternjeg jezika? Ja vidim da su baš zainteresovani za sve ostale strane jezike, čak ističu, sad smo radili jedan paket u vezi učenja stranih jezika, znači mnoga deca su i bilingvisti i multilingvisti, da. Ali nekako srpski, kao da je to neki bauk, da li su prezasnovani? Da li imaju previše časova u toku nedelje ili prosto ne budi taj jezik toliko interesovanje. Kaže, volim da učim strane jezike jer će mi to trebati. Da bih otišao iz zemlje. Da bih mogao da odem iz zemlje, tako je. I da, ja mislim da nije, da, ja mislim da nije stvar uopšte, zaista mislim da nije stvar u nastavnicima. Mislim da negde ima velikih problema u školskom sistemu, onome što nam se nalaže da se uradi kroz te časove i da se tačno. Ali najviše pronalazim zašto su ljudi zainteresovani recimo za engleski, a nisu za srpski. E, to je ono što mi recimo, što Sneža i ja zaista trudimo da menjamo. Te knjige su mnogo zanimljivije, one su prijemčivije, one imaju slike, naš mozak se vezuje za sliku. Recimo, Sneža i ja radimo metodom asocijativnom tehnikom, ili tako asocijativno učenje. U sve ubacujemo Buzanove tehnike, zapravo crtanje mapa uma. Koristimo neke sobstvene tehnike koje trenutno razvijamo. To je ono što čini jedan nastavni proces interesantnim. Mi smo vizuelni tipovi i nama je potrebno da tu reč vežemo za nešto. Svaki jezik je sam po sebi težak, zato što mi treba nešto da vizualizujemo, nešto što ne postoji pred nama i to je neka apstrakcija. Mi kad čitamo knjigu, mi ne gledamo film gde nam se instant daju, jel tako, gotove slike i mi tu nemamo mnogo razmišljanja, nego mi imamo knjigu koju mi treba da zamislimo, aha, kakvu je ona haljinu imala, šta je ona to obukla, kakav je bio izraz lica. To nije ni imalo jednostavno. Možda i zbog toga imamo manje čitaoca. Tačno. To je jedan intelektualni napor, ali kad vi krenete u taj intelektualni napor, vi primetite da vi možete da pročitate u jednom dahu sve veći i veći broj stranica te knjige i da sve bolje i bolje osmislite te likove i da primetite sve više detalja u tom delu i primetite da brže govorite i da brže razmišljate. I onda vam to nudi takvu motivaciju. I možda lakše jezički izražavate svoje emocije. Znači, nema ono da vam nedostaje neki. I misli. Da, i misli, emocije. Da. A ono što im stiže na engleskom, je li tako, to je prepuno slika. Od kad počne, znači uče kroz filmove, uče kroz muziku, naravno da je zanimljivije. Aha, znači treba iznaći neki način kako ih zaintrigirati za učenje srpskog. Drugačije im predstavljati ona knjižana dela koja obrađujemo i u osnovnoj i srednjoj školi iz našeg predmeta. U gramatici, da ne pričam. I pretpostavljam da ste iz tog razloga došli na ideju prosto da osnujete udruženje Lingvomagija. Čime se ono bavi i šta bi trebalo da postigne? To je škola srpskog jezika i udruženje za razvoj verbalne i neverbalne komunikacije. Jesmo li tako razvili? Tako je. Mi pokušavamo u toj našoj školi na sve moguće načine sa uzrastima, pa od, boga mi, od nižih razreda osnovne škole do najstarijih srednjih školaca, da razvijamo ljubav i prema jeziku i prema književnosti, da prolazimo kroz gradivo, da ga širimo. Ima deca koja su zainteresovana da idu i više od onoga što se, inače, planim programom što je propisano u školama i da ih funkcionalno opismenimo, i da oni nemaju poteškoća da koriste svoj materni jezik, zapravo da uživaju, da se njime služe na sve moguće načine koji postoje i svim mogućim situacijama kad... Da. Dakle, vi ćete sada i projekte, je li tako, da se uključite? Imamo ideju, tako je. I sa nama ćete, pretpostavljam, imati saradnju. Mogu ja samo kratko saradnju? Mi se nadamo da ćemo to proširiti stvarno na nivo grada. Jako se radujemo saradnji s vama, pošto smo imali uvek vrlo dobru saradnju s UEKO televizijom i vi ste potpomogli naš projekat pravopisa i mnoge druge emisice koje su pravljene po knjigama.
Nadamo se da ćemo imati isto tako dobru saradnju sa gradskom upravom, zato što pripremamo veliki broj projekata koji će biti na nivou grada, kojima želimo da obradujemo naše sugrađane. Tako da čim bude prvi projekat gotov, ja mislim, Nina, da ćeš ti imati premijerno. Hvala ti, Sanja, zaista volimo to da pratimo. Da obavestiš građane i mi bismo zaista voljeli da se odazovu. To će biti neke potpuno humanitarne akcije koje će se truditi da vrate knjigu u ruke ne samo dece, nego i u ruke odraslih ljudi. Jer to je zaista potrebno, je tako? Možemo da završimo sa tom porukicom, jel da? Tačno. Dobro. Eto, ja vam želim puno uspeha i sreće u radu, u tim projektima i u opismenjavanju naših sugrađana, sugrađanki, dece, učenika. I što je rekao Sanja, od malih nogu, pa dok oni sami ne postanu profesori. Ili... Zato što učimo svaki dan, jel tako? Jeste. Učimo i Sneža i ja svaki dan, pa bi tako svi trebali da radimo na sebi. Jeste. Hvala lepo. Hvala vam puno.